Oho, krećemo, krećemo, dobro, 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 počinje čas. Pa, šta sam hteo prvo da vam nešto kažem pre početka časa? Draga deco, danas naša bibliotekarka Biserka završava sa radom u našoj školi. A zašto, učitelju? Pa, pročitala je deco sve knjige iz naše biblioteke, pa sad ide zasluženo da odmara. Mašo, a da li to znači ako ja pročitam sve udžbenike, da više neću morati da dolazim u školu? Čuo sam te, Filipa. Iščitavanje svih udžbenika te neće spasiti dolaska u školu, ako si mislila da se izvučeš. Krećemo! Ajde, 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 ajde. E, ajde, ajde, ajde. E, deco, da vidimo sada. A, da vidim kako ste vi koliko savladali računanje vremena koje smo mi učili. Kaži nam ti, Uroše, ako je Milica ušla u prodavnicu u 17.35, a izašla iz prodavnice u 17.46, koliko se ona vremena zadržala? Kratko, jako kratko se zadržala, učitelj. Ništa mi niste naučili o satovima ni vremenu, ništa! Tišina, tišina, krećemo. Mati, šta radiš sa tom flašom? Zašto piješ tu vodu toliko? Učitelju, znate, ja sam na odmoru pojeo jabuku. Ali zašto sad piješ vodu ako si na odmoru pojelo jabuku? Učitelju, pa skroz sam zaboravio da je operen.